Markova animacija. Pora auto. Hvala, ali nije moj. Aha. Ček, što? Pero! Dečki, ideme na pivo. Pa di nam je auto? Pa kamo ono idemo? Aha. Edo, A? isprobat ću ovu majicu. Super. Uživajte u kuhinji uz klask. Stavio sam mobitel kod pere. Edo, presvlačim se. Pa imaš potkošulju. O tome i pričam, neću da ljudi saznaju da nosim potkošulju. Pero nosi potkošulju. Ajde, požuri i daj mi mobitel. Ajde, dođi, mislim da ćemo trebati tvoju pomoć. Doći ću za koju minutu. Ajde. Kaj je to Nokia? Daj mi to. Baš si zločest. Evo me, Edo. Super, ajmo. Plati pa idemo. O, mamuti. Idemo paliti auto da možemo pobjeći. Pero, odvuci pažnju. Ne smije me vidjeti. Ok. Hej, Kaj? aperkat. Pozdrav, ja sam Tomislav iz trgovine Tomi Bedekovčina. Da vozim? Da, Bježe nam, za njima. Ne tako brzo. Koji si sad ti? Ja sam Krešo. Došao sam vas zaustaviti. Kaj biš ti se ostavio? Nisu niti platili. Edo, ubit ću te. baš mi se sviđa majica. Edo, ti znaš voziti? A! Hej, Edo, Ha? autogol.